Da, vi za istinu. Da. Nina, Sani. Nina, Tara i Nina. A ti ne ti? Beži da vidim kolač. Neka, e, rekao Spejko za 10 pitanja. Minuta. On da li zna. Poigramo se što. Nema radnje, samo pitanje. Da li je istina da treba će ovako drkati? Igramo Mirko, pitao me tri negativne osobe. Ne pustim da mi drugi rade. Pa kad si samo kući. Kad sam samo onda pozajem. Ne znam. Pa ne. Jo, eno me. Nisam vidjela da se smije da se zeta. Seljačka. Tako je negativan. Ne uvek. I čiji služe na lovu, svi zaboravaju, žuči palče. Niko ne zna, sve zaboravaju. Gdje si, nema vremena, žurim, zidi, nisam tu. U Amsterdamu sam, u Kaliforniji sam. Majko, Orozović, Oroziću, proglašen si za jednu od tri najnegativnije osobe u kući. I ja isto sam. Wow. Što ga nisi odbranila, izvini. Čekaj, Orozović. Pa brani. Dara. I Mića. Ne. Nema spavanja, ti treba da pravite djecu. Poklonila mi Mila. Šta? Vrgoš? Ko je proglasio Ivana, jel? Spanje. Mi vam proglasila za negativnu osobu. Za otkrivanje ove tajne... Ne lošu negativnu kad u Stalenku, vi ste bili na vidiku. Mislim ti. Pa sam rekla si da si... Više mi se sviđaš pre ulaza, moraš malo se smeješ, da se zezaš, da igraš, da... Pa ti si pre ulaza bila, vrati, super devojka, normalno si... nisi se drala, vrati, normalno nisi se drala. Ne, majke, kažem ti onako, rekla mi je, stalno si nešto... Kaže, ti si pre ulaza bila normalno, nisi se drala. Nešto si, ne znam, nervo, kao nervozan, kao ozbiljan, preozbiljan. Ne mogu, vrati, ovdje... Dobro, ajde, idemo se sad ona, idemo dalje. Pa ko da dalje pita, Mima, pitaj, ajde. Malo da se smeješ, lep si dečko da se smeješ više. Ja pitam. Pitam. E, daš na deću? A što si debil, ne, ovdje li? Evo, Mirko. No, prvi, Mirko. Mirko. A okle, znaš da sam ti ne možeš ti dao. Ne, u čime si? Pa bi ti dao. To znaš. Ajde, mi ima pitan. Evo, pitan. Znate što, za koliko? Fatori! Mima, usra su najče ga ti. Daj Stefana da pita. Ja igram, ja sviđa mi se Dragan ako 100 kg. Koliko si komaraca spasio? E, tamo sam cijela te pitam. Ovo Gagi da ga pomoni. Ajde, pitam me. Eto frke! Eto frke! Razumeš? A oni ne znaju za intervju. Pa ne znaju ništa. Niko ne znaju. Lako noć. Aj, čao. Pita Melu, koji ti je najsimpatičniji od muškaraca ovdje? Koga pitaš, Gabrića? Da, nisi slobodna. Jesi slobodna? Jesi slobodna? Ču da baca fora. Pa dobro, nije vezana. Dečko. Imaš dečko? Jesi? Nisi? Mi dobro, pa nema vezana. To ti ono, nijesam. Čekaj. Slobodna. Nisi? Nisi? Nije. Nije. Šta nije, čevojka? Meni ste sad zbunili. Da recimo, koji ti je... Ima ok, ili nema? Onako, na prvu loptu. Dajmo ti mjesec dana, dobro se rad. Kog si primetila kad si gledala zadrugu, možda ti je najtrudno? Nisam. Ali imamo nešto se učiniti. Ni sad ovdje. Na biciklu ili bez bicikla? Dobro, imam ovako, ne morate da znate da je bio aktiv, nego samo ovako kod je bio na prvu simpatiju. Ne mora da znači da je bio aktiv, to je tamo posto. Ja neću da stignem da dobijem budžet Dalila. Daj ga nekome svom dragom. Pijetel sam na travi. Ako neko dugo je... Ajde, Lea, pitaj ti sad. Pitaj ti. Izvini, Natoša, sviđa mi se tvoj negliže. Koliko dugo imaš dečka? Kako ljubo mora, brat? Vidite koliki stomak ima čovječ. Koliko dugo imaš dečka? A svi imamo. Dve nedelje. Lepšo si. Imam i ja. Ja sam sigurno nekog. Sad ti pitaš. Je li tako? Ja pitam. Je li ona pita? Da, nije mi rekao. Rekla Nikola Rozović. A, dobro. Opa! Eto, viš kako se smenije. Reakcija, izvinjavam se. Ajde, pitajte. Znači, nisam negativan. Pa nisi. Dobro, ajde, pitaj. Nisi ti loš, nego otvorio vrat. Ova energija ti je takva. Ne verujem da si takav napolj. Iskreno. Gajte, što je ovo ti zatvara? Kako? Šta? Moje iskreno mišljenje o tebi.
Vidi, imao sam priliku da upoznam pre nego što slušaš. Sedi da slušaš. Upoznao sam je pre realitija i znam tu mimu, ova mima ovde potpuno nešto drugačije. Postoje osobine koje mi se kod nje jako dopadaju, ali ću prvo da ispričam ono što mi se uopšte dopadaju. Jesi ti vidio kako su meni porazili? Znači, ne dopada mi se što te ne konstatuje. Znači, ima moć da te ne konstatuje. Znači, postojiš pored nje da postaviš pitanje, ona te ne gleda uopšte, ona gleda u nebi tato samo i kao da priča samo s sobom. Da li je gluva ili se pravi gluva, da li je muda, ne znam. Pa nisam siguran. Zato što kad ti šapućem čuješ sve, kad stojim pored tebe, čerem se ti da reaguješ. Ne mislim da je loš čovek, samo mislim da je previše zatvorena. Majke, evo sedim, gledam i gledam tebe. To sam znao. Pazi, znači ja sam 20 godina mlađi. Otvorit ćemo se. Ko konzervu. Znači. Ovaj. Hvala. Šta, ja sam ružan, momak. Ne dopada mi se njena tetovaža na desnoj ruci, ova ruža. Udeli njemu komplement. Ova gore da, ruža mi se ne dopada. Neću na meni neka ljeva lepa mišljenja. Mislim da je posesivna. Ja? Samo vaš. To su mi rekli iz polja. A ti ne deli si što mišljenja. Dobro. Mi ne kaže, ovo je treće dva, mora da idem, ovo da se napustim. Šta, ko kaže? Treće dva udeljenje. Čekaj, ne znam što bih još mogao da kažem. Da, iskrena je, znaš. Ona ti kaže šta ti misli. Ona ne kaže šta misli, ona mi pretera, brate, u tome. Zajebamo. Pitan je on, nisi ti. Ajde, pitan. Stvari mi tenziju, ću da odem. Ona je meni rekla toliko stvari. Nije pravi, ti pitao? Ne, što ja mi niko nije rekao u životu. Ajde. Eto, sad ga, evo, na primjer, sad ga ništa ne dira mi, ona je to mora da dobi da priča. Da me zanimu, taj odgovor mora da traje. A bolje to će mi kažu oči mi na kafe, sam ja njemu rekla da treba da se sme, da je lep dečko, da svaki dan je... I to što je ovako nadrkana, to ćemo da rešimo. Znači, ja sam rešen da se žrtvujem. Ja mu kažem iz najbolje namere, majke. Dobro, a sad sam ja loše rekao sad. I za leđe sam ti možda rekao. Samo ona još malo mora da se. Ne ubacujem se, samo dodajem da kažem sve. Ali, super, imam dana, vidit ćeš. Vidi, da večera si u sobi pričala sve moje karakteristike i govorila, pravi muškarac treba da dođe da ti donese, da jedu ću joj donesem. On treba, on ne treba da ide kao pička ovde po sobi, nego kad te pita, si gladna, brate, da ti da da jedeš. Aj, sam jedini bio. Tako, sve mene okarakterisala, a nije htjela da kaže da sam ja izašao iz sobe. Čak ne treba ni da pita. Da. To sam rekla. Jer sam poslao jaja, bio i hlad. Ti se treba žena da radi, brate. Jes. Žena ništa. A žena će ja ti uzraditi. Vidi, dala je sve moje karakteristike noće su sobi. Vidi, dala je sve moje karakteristike noće su sobi, samo nije htjela da kaže moje ime. Nego je izašla ovde ispred, pa se pobila. Samo ne znam s kim. Čuo sam da pravi frku. Ali ono... Ništa, nisam propustio. Šta znam, sviđa mi se to što je luda tako što je otkačena, kaže, ne dopada mi se to što te ignoriše. Znači ima to, da ona odluka šta je se desi, ne znam, ali da. I ovaj njen smeh me izluđuje, što kad je u problemu, kad je u problemu... Užda se pali na podjebavanje. Da, da ti odgovori. I kad je jako pozitivno, ona će se tako smijeti. To nije istina. Vidiš, istina boli. Bitno što je čuo s novina rekao. Bitno što je čuo s novina rekao. Hoćeš tebe da pita? Ne, mene, nego ti pita. Nemoj mene. Šta si rekao? Ko još igra ovde? Ja ne igram. On je mislio na tebe. Daj mi sekund da se počešam. Relja, jel igraš? Ne. Pa da. Idemo mi tu, ajde. Matori, počeši me po levoj strani. Daj. Ne, bre, rukama, bre, moj zajebavati, bre. Počeši me ozbiljno, počeši me, nema da me, ne, počeši me, leva strana. Ne znam da li da ti uvolim kostu. Sad ti kažem, još malo dole. Tu, jao!